Brate, nerviraš me tako kad samo sediš tu i ne radiš ništa. Zato što nisam za recikama ni za vlog. Jedno što trebate da znate da me molila da snimim moj vlog, posle toliko poruka, mailova, čak i advokata angažovala. Skini! Boki, molim te, brate! Ajde, skini je! Skini je, Boki! Boki! Pa nije na tebe sletala. Gdje je skočila? Marina je nagovarala nas, pošto je očigledno izgubila, da ponovimo 3 puta rundu da bi ona pobedila. I na kraju sam ja ispao gubitnik. Čega li ima? Somova. Ja moram kažem da sam ja ustao lepo u 9, ali ona i dalje spava. Juče je napravila mene na gubitnika, a ona je bila tako, je varala i gubila sve vreme. Tako da ću ja sad da popijem jednu pobedničku domaću kafu, a kad ustane, kreći show. Ajde, 5 popodne. Ne laži. Ali majke mi je 5 popodne. Čajniš, govorio si mi ovdje laku noć u 7 ujutru, atakirao me u toku noći, 3 puta mi poželao laku noć i kad sam zaspala i još jedan mi rekao laku noć i budio me. Ali neko nam je na dijeti. Ja neću pojesti, evo vidjet ćeš. Evo vidjet ćeš. Mi ćemo da jedemo, ti ćeš da gledaš. Evo vidjet ćeš. Kako je? Gdje ste patkice? Pola sam stigao, ali samo prvi put kad sam stao. S one strane ka vamo. Da, ali posle mi uopšte nije uspjelo. Jel se pokajala što si došla? Aj, mogu ja da slikam. Samo da vam kažem da smo iz onog predivnog restorana došli zato što je Marina kukala kako ne može da ide u WC, oni tamo, i da onda požurimo kući da bismo stigli ovdje u WC. Samo sekundu, da namestim kadar. I nemoj! I sada me naziva Bobom. Da, inače došli smo kući, nije otišlo u WC i rekla, ma ne mogu sam, aha, kao WC, da. Nisam ni piće popio do kraja. I pritom sam morao da jedem ono što se njoj jelo, da bi ona meni mogla da uzme parče. Dno dna, otpratiti se. Ajde da ugasimo mreže, ajde ugasimo Instagram. Ajde se vidimo na report. Imam challenge za tebe. A znaš koji je challenge? Da se gledamo u oči, ko se prvi nasmeje mora da mi da čokoladicu, ili ja tebi ili ti meni. Ili nešto gore. Jesam se ugojila? 3, Jel ja sam? 4, sad. Ti si se prvi nasmeo. Ti si se nasmeo na glas! Nije, a na glas, pa reci, pa reci. Jesam se ugojila? Nisi. Malo. Stvarno? Pa malo. Malo da. Ovak si ozbiljan sad. Da. Majke ti. Ne. 3, 4, sad. Kako je to zmutao. Ajde. 3, 4. Ali nema toga, nema toga. Šta nema? Ovako ti, Pa gledam te. ovako ti. Vidiš koliko je sve. Pa Okej, nije, ajde, 3-1, sad ćeš da vidiš. Još jedna odlučujuća runda. Ko se sad bude nasmijao? Ko se sad bude nasmijao? Tog će loša sreća da prati narednih 5 minuta. 3, 4, sad. Narednih 5 minuta te prati loša sreća. Ajde da vidim. Slušaj, priča sam. Realno si pričala sa drekavcima, brate. I sad su nam oni došli ovdje. Ali neće oni nas dirati. Reci im na turskom. Ako oni dođu ovdje, ja ću njima da kažem da Reci im sad na turskom da prestanu. Git burda! Ja nisam veštica. Ja sam veštica. Ako sad čuje ko? Ako se sad čuje jedan, ja nisam veštica. Ti si veštica da se čuje jedan.
Popeću ih ja, nije sport. Čekaj. Eto vještice, progovori. Nije. Ja ti kažem, rekla sam ki puta. Otiše su. Boki! Otvori, brate! Otvori! Otvori! Aj sad prišti, aj sad rekao. Otvori. Što? Nije smiješno. Da, nemoj, Boki! Pa nije Boki. Boki, nemoj, stalo mi je srce! Ali nisam ja. Ja sam ovdje ispred. Bukvalno mi nije dobro, stalo mi je srce. Pa živa si. Nemoj! Jebam ti sve. Kažem ja Marini da snime za vlog. Marina. Čekaj da dađem. Lazare, nemoj mnogo da se spremaš, ne idemo nigda, mislim, makar ja. Vratite se na plažu. Ti moj, sad bi se s tobom malo ljubila. Rado došli dobri ljudi, prijatelji svi, aj nisi ti. Hvala lepo. Idemo kod Vasilija na rođendan. Jezivo je, jedna stvar koju se najviše plašim je selo. Nemoj, bre, skloni. Dobro. Ponovo. Nikad neću se povući, neki bi od sreće umrli. Boxing poklona najlaganiji, direktno od Superstarsa, ono... O, gas, realno. O, alo, roar, brate. Opa. Ja ne znam da li bi meni neko poverovao na reč, ali mene jutro su 6 ujutro probudila operska pevačica. Jesi retardirana. Zadrastio. Ja nisam spavao doslovno 5 dana. Kada ne jedete 3 dana kako treba, kada ne spavate pa jedno mjesec dana kako treba, dobijete totalno neuravnoteženu osobu kao što sam ja sada. Na TikToku si pa. Idem sada kod moje drugarice Taše da se updateujemo. Ona mi je kao Rijana, znači ako ona to dotakne i kaže da je to lepo, to je onda lepo. Neko ko ima taj influence. Verovatno ste vidjeli jedan njen rad kod mene u spotu, to je ona statua ogromna sa rogovima. Ja se nadam da ću jednog dana okačiti neki kao behind the scenes, kako smo mi pravili tu statu i ostalo. Ona je toliki narcis da u svakom radu mora sebe da nacrta. Definitivno sam ja, pogotovo ova desna. Grozdan se zove. Grozdan. A ove vrbe? Kako se zove Brajko? Ne, Dragan Kojić Keba i Dragan Tigar. Ovdje inače nacrtala sve svoje prijatelje sem mene. Neke. Joj, mi je to baš sladak. Hoću da spojiš tad, pošto je ovo jedan od radova. Jel smijem da kažem o čemu se radi? Ne, ide na 0,5 i čuti. Pa si ih zalepila za zid ili? Ja nisam normalno, moram da skinem. Skini ceo zid. Moram da se skine. Ali ne, ali ovo bukvalno ne može se skine. Ne može da se skine, ovo je ko mural jebote, bolje da sam radila. Ne bi... Ja bih naglasila samo da ja važim za strašnu sestru Kovač. Evo ovako iz ruke. Ti je moj rad. Ja nisam siguran da li je ona uzela ovaj nož da nas ubije ili stvarno da nas skine. Ako ne skinem, Ubit ćeš nas. ma nema trika. Majak. Veruj mi, bolje, manja ti je šteta da im pošalješ, oni to Čuti, lepo sam. moraju da lepe i ne sme lepak pozadi da bude niti bilo kakva oštećenja. Ti pred galeriju, oni gledaju platno pozadi. I galerijska pravila, možeš ti njima ni odrljano s lepkom da nosiš nikako. Pitaj tatu, ozbiljno ti kažem.
To bi bilo to s ovim predavanjem. Hvala na pažnji i pozdrav svima.